Gospodin Milivojević je, sad ću ovako pokušam da mu dam šlagvort, čovjek koji je ljuti rival Radničkom, ali dobar prijatelj. Jesam dobro rekao? Pa jeste, mi uvek imamo dobru saradnju sa Radničkim, bilo da se borimo za opstanak ili za vrh, uvek smo imali izuzetnu saradnju i to se dokazalo i današnjim prisustvom naše ekipe koja je odigrala prijateljsku utakmicu u ovom na dobrom terenu, po dobrom vremenu, gde je Radnički pokazao da je trenutno spremna ekipa od Cara Kosantina, da je napravila mnogo bolju ekipu nego u prvom delu prvenstva i sasvim zasluženo pokazuje volju i htenje da se bori i o svoj prvo mesto. Radnički je pokazao zbiljnost kao klub, pokazuje i odnos prema vama kao klubu. Utakmica je odigrana na glavnom terenu, što u ovom trenutku u Srbiji malo ko, makar vi to dobro znate, neće dozvoliti. To je prvo i drugo, zajednički ste rešili problem vašeg dolaska ovde. I treće, što želim da vas pitam, bili ste nedavno i na konferenciji klubova, Radnički je tu pokazao da želi da bude klub sa dobrim manirima, pa s obzirom da imate, da ste u toku i da ste dobar poznavalac prilika u srpskom futbolu, pogotovo u srpskoj ligi, kako razmišljate, gde je kome mesto? Pa prvo da vam kažem, prijatno smo iznenađeni što smo danas odigrali na glavnom terenu. Kao što ste i rekli, retko koja ekipa dve nedelje pred prvenstvo koristi glavni teren. Uglavnom svi čuvaju terene za prvenstvo. Međutim, teren kao i uvek izuzetno pripremljen za igru. Pokazalo se da nema nikakvih oštećenja. Odigrana je sasvim jedna zadovoljavajuća utakmica. Uslovi su bili idealni. Drugo pitanje vaše vezano za... Za saradnju i ovo što ste zajedničkim snagama organizovali utakmicu, ako tako mogu da kažem. Da, ja sam i... Vi ste to i u novinama rekli. Da, istakao sam u novinu prevashodno prema odnosu Niša prema našem klubu, gde su drugi klubovi favorizovani. Eto, mi smo doživeli da nemamo para ni za put. Radnički se ponudio da dobije jednog dobrog sparing partnera pred prvenstvo, platio je naš dolazak ovde u Pirot, što im se ja zahvaljujem, međutim takva je situacija kod nas u Nišu. A što se tiče konferencije kluba, mogu da kažem da je Radnički bio izuzetan domaćin, gde su prisustvovali svi klubovi. Što se tiče nastavka prvenstva, ja mislim da će tri kluba voditi glavnu reč, to je Sinđelić iz Niša, Radnik iz Surdulice i Radnički iz Pirota. Po uslovima rada kluba, po strukturi kluba, prevashodno mislim na teren i trenutnu organizaciju ljudi u klubu, mislim da će Radnički Pirot biti najozbiljniji kandidat za osvajanje prvog mesta, ali ne treba podcenjivati ni Sinđelić, a posebno Radnik iz Surdulice, pošto oni imaju izuzetnu pomoć svog predsednika opštine, koji je poznato, ima pored opštinskog novca, ima i svoj novac i uložit će sve napore kako bi se prvoligaški fudbal igrao i u Surdulici. Ali mislim da po infrastrukturi Radnički iz Pirota zaslužuje da igra u prvoj ligi. Hvala lepo. Hvala vam.